Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Pomaže Bog, dragi moji. Nešto razmišljajući o temi koju želim da podelim sa vama, shvatio sam da mnogo toga ima, pogotovo na internetu, moć pozitivnog razmišljanja. A ja pravo da vam kažem, sada želim da razgovaram sa vama o moći negativnog razmišljanja. Znači, moć pozitivnog razmišljanja je nešto što se artikuliše u teoriji privlačenja i, kako bih rekao, i normalno da je to dobro. Ali šta je moć negativnog razmišljanja? To je nešto što je, da kažemo, ajde da kažem, neistraženo i jednostavno ljudi se uteše samo sa moći pozitivnog razmišljanja i da će to jednostavno zameniti negativno razmišljanje. U suštini to i jeste tako, ali ono što je problem jeste kako. Kako to da uradimo? A pre svega to je zbog toga što se ne razume koliko je opasno imati negativno razmišljanje. Razumete, koliko to bukvalno rastrojava naše biće, našu veru i naše okruženje. Pre svega, postoji jedna izreka koju ste svi čuli, a ona je: s kim si, takav si. To s kim si, takav si, odnosno takve zajednice su ostvarene razgovorom. Razgovor je ostvaren temama. Teme su ostvarene afinitetima. I onda u tom kontekstu uvek su grupe sličnih. Razumete, kao što kaže, slično se sličnom raduje. I onda te grupe dodatno akumuliraju pozitivnu, odnosno negativnu energiju. Evo, Hristos je rekao, gde je dvoje ili troje sakupljeno u ime moje, ja sam sa njima, ja sam među njima, ja sam među vama. Razumete? E sad, ali šta ako, recimo, Hristos jednostavno nije tema? Ili, recimo, pozitivno ništa nije tema? Shvatate, šta je onda među nama? Razumete? Šta je onda među nama? Trivijalan razgovor, jel? Trivia, tri puta, što bi rekli Latini. Puta u zaludnosti, perfidnosti, plitkosti, svakodnevnosti, nebitnosti. I onda jednostavno tim razgovorima mi sebe ostvarujemo kao takve, trivialni. Erich Fromm je o tome baš lepo pisao i u Umeću postojanja svoje knjizi. Ali ono što je bitno sada je da istaknemo koliko je moć negativnog razmišljanja pogubna. Pogubna je u tom kontekstu što da, zaista privlačite onda takvu realnost koju ispovedate. Shvatate? Zato na liturgiji kaže: ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Razumete? Znači, ljubav i zajednica je pre ispovesti. Znači, moramo voleti srcem, ne bili ljubili usnama. E sada, a piše isto tamo u Svetom pismu, kaže: usne govore ono čega je srce puno. Shvatate? I onda, čega je srce puno, to vi izbacujete. I po tome vi pronalazite ne samo sagovornike, nego i kompanjone. I onda već u trenu, to je jedna zajednica. Zajednica koja akumulira. Zajednica koja privlači. I ako nije Hristos među njima, razumete? Zato je bitno da se jednostavno ne bavite negativnim stvarima, jer to onda privlači to svoj život. Danas je to vrlo teško zato što mali TV prijemnici prosto zapljuskuju svačiji dom negativnim stvarima. Stvarima koje bukvalno vas se niti tiču, niti možete da utičete, niti na bilo koji način menjaju kvalitet vašeg života. Sem na gore, sem na lošije, sem na blato. I onda to blato, u tom blatu se valjate vi i porodica. Shvatate, to blato delite. Evo,
kakva je paranoja sad za ovaj virus COVID-19? Ja ne kažem da to, ne treba ga podceniti, ali ne treba ga ni preceniti. Ne treba vi sada stalno 24-7 da razmišljate i da razgovarate o kako se zove o tome. Evo, hvala Bogu, evo sad uskoro ću ja da omogućim jedan intervju sa sveštenikom koji je porazio tu bolest. I nije jedini. Vidjet ću da dobijem blagoslove da vam kažem o mnogim mestima gdje je bio taj virus i ok, no big deal. Znači, bio i otišao. Ljudi su preležali. Shvatate? Znači, nemojte to da definiše vas. Nikakva bolest ne treba nas da definiše. Razumete? Jer, kako bih rekao, bolest nije deo našeg identiteta, niti mrak. Sad, mrak ako delimo, bolest ako delimo, onda jednostavno, hteli ne hteli, to postaje deo nas. Što bi rekli, ono si što govoriš, ono si što jedeš, jel? Tako da, šta zapravo želim da vam kažem je da moć negativnog razmišljanja je perfidna. Moć negativnog razmišljanja je ta da vas nenametljivo baci na kolena i onda vi obožavate mrak. I samo mrak delite i samo mrak primate. Razumete? To vam je kao ovi viralni pravednici. Samo mrak. E, kaže, previše si ti, ja lično, ili eto, sveštenici koji su blagi. A pravoslavlje nije blago, pravoslavlje je strogo. Čekaj bre, prije svega to nije tačno. Pod 1, pod 2, Jovan 3:16. Bog tako zavole sve da je sina svoga jedinorodnoga dao, da svako ko poveruje u njega ima život večni. Koji deo je tu strog? Ako je on dao svog sina, jer, što kaže Isaija prorok, 53.5, ranom njegovom mi se iscelismo. Pa gde je tu strogost? To što oni imaju mrak, to ne znači da je to istina. Hristos nije mrak. Hristos je dao život za nas, a nije uzeo naš život za sebe. Razumete? Ali taj mrak je tako, tako tvrdovrat, što piše u Svetom pismu Starog Zaveta za Izrael. Tvrdovrat. On se ne preispituje. On je ubeđen u ispravnost samo zato što je jednu stranu proglasio za apsolutnu istinu, zanemarujući drugu stranu. Shvatate? I onda jednostavno noše nekim svojim nemirima, on dobija potrebu da bljune, da ujede, da devalvira, da omalovaži. I ajde sad, molim vas, svi vi, dragi moji, pomislite ponovo, da li je to slika hrišćanina? Ne sveštenika, sveštenik nekad treba i da pokara, nego sve civila, običnog laika. Je li njegovo? Da bljuje, da se pravi pametan, da ne znam nija šta. Shvatate, zato je crkva hijerarhijska ustanova. Ali to je ustanova služenja. Znači, mi služimo svojim znanjem ili ti mi služimo svojim blagoslovima. I da, nekad smo strogi, ali da, većinom smo blagi. I nemojte zaboraviti, Novi Zavet treba da nam bude paradigma odnošenja. Sam Hristos treba bude uvijek ispred nas. A sam Hristos je samo jednom se latio biča. Samo jednom. Sam je razapet. I on je dao život za nas. Shvatate? Ali mrak ne dozvoljava da vidimo svetlost. Jer da imamo svetlost u sebi, ne bi imali mrak. Pošto je mrak samo nedostatak svetlosti. Hristos je svetlost. Ako nemamo svetlosti, onda nemamo Hrista.
I ako ne vidimo Hrista u drugom, to znači da ga nemamo u sebi. I zato je naš pozdrav Hristos posredi nas. Shvatate? Molim vas, tim stvarima u praksi možete da vidite koliko ste duhovno uznapredovali. Znači, po tome vidite. Znači, da li imate mrak u sebi? Da li imate potrebu da oklevećete nekoga? Da se pravite pametni? Da sudite? Da li imate potrebu za tim? I ako imate, onda ne morate vi drugima da govorite, ali pred sobom znajte da je mrak u vama. Hristos je rekao, ne sudite. Ej, Hristos je rekao. Kaže, nisam došao ovde da sudim. Ej, Hristos je rekao. Hristos je rekao, ali ne, vama je sasvim normalno da vi sudite i da dajete vaše ekspertize. Da, Hristos kaže, ne, neću, nisam ja došao da sudim ovde, a onda vi ste došli ovde da prosudite. Razumete, tim filterima vi ne vidite istinu i što je najbitnije, ne živite tu istinu. A izraz te istine je radost. Mir, hrabrost. Shvatate? I ako nemate te tri komponente u vašem životu, onda shvatate da nemate Hristos u životu. I možete da postite, ej, pa je li đavo mrsi, a? Je li? Ne, đavo posti. Đavo ni ne jede. Pa, razmislite malo. Plus, đavo zna na pamet cijelo sveto pismo. Aha, plus, đavo je video Hrista. Đavo je mnogo efektivniji od vas, viralnih pravednika. Ali nema veze, zato što ima mrak. Čim ima mrak, nema Hrista. To je jednostavno. I samo sada da iskoristim priliku, apropo, želeo bih da adresujem ovo srpskom četniku i Aleksandru Vukoviću. Ajte, ljudi, manite se, Bože mili, mislim, znate. Nemojte da dozvolite da drugi čovek remeti vaš mir. I to nije drugi čovek, to su tu nekoliko profila istog čoveka, očigledno, koji uzima nekad i žensku formu, to je ova sestra, kako se zove, što kao komentariše. Bog zna kako, normalno, onako, pravednica i sve to. S tim da komentariš obično oko 2:15, pola 3 ujutru. Baš onako vreme za jednog isposnika da dođe na internet. Normalno to, mislim. Baš sam se čuo juče sa Savom Janjićem, on kaže, ja do oko 2:30, 2:40 ne silazim s neta. To je bila šala, normalno. Kad govorimo o pravim monasima i pravim isposnicima. A Sava Janjić, otac Sava Janjić, njega sam uzeo za primer, jer još davno, pred 25 godina, 30 godina, on je prvi počeo da ostavlja trag pravoslavlja na internetu. Otac Sava Janjić, iguman manastira Visoki Dečani. Shvatate, i zbog toga sam njega, nadam se da mi ne zamera, pomenuo. Ali ne, evo, ta naša sestrica, ne mogu sad da se setim imena, kako bih rekao, ona je aktivna, viralna, oko pola tri, tri, ujutru. Shvatate? Tako da, i normalno ovi ljudi koji imaju sličan taj, kako bih rekao, isti profil, meni se čini, jer nemoguće da su dva različita čoveka, da isto pišu, imaju isti stil pisanja, čak imaju iste, kako se zove, replike, što znači nisu baš mnogo, odnosno nije baš mnogo pametan, jel? Moram malo, ako već ulazi u takve vode, da malo da se, kako se zove, baždari, jel? Da se malo profiliše, da ne bude baš isto rečeno, samo sa dva profila. Mislim, da očekuje da smo mi baš toliko, baš onako, intelektualno skromni, pa da pomislimo da su to dva čoveka, a ne jedan. Tako da, u principu, o tome želim da vam kažem, tebi, Srpske četniče i Aleksandar Vuković, da jednostavno nemojte ulaziti u to i nemojte se nastavljati to ako vas optužuju da ste vi ja, pa Bože, zar je tako loše biti ja?
Tako da, pustite, nije bitno što bi rekao pas laje, vetar nosi. Nemojte da to remeti vaš mir. A tim, kako bih rekao, ljudima, zaista ne bih trošio svoje vaše vreme da se prepucavam. Dakle, mrak i mrak je nešto što podrazumeva da nema taj čovjek Hrista. Jer svetlost izgoni mrak. Evo, pogledajte, kada ulazite u sobu koja je mračna, dovoljno je da samo uključite svetlo i mrak momentalno nestaje, ma koliko gust bio. Shvatate? Tako da, ukoliko uselimo Hrista u sebe, mi više nećemo imati mrak. Zato što mrak nema moći nad Hristom. Sjetite se pokajanog razbojnika. Zakucali su ga na krst, sigurno ne zato što je krao čungalunga u prodavnici. Čimo je mrak. A onda je ugledao Hrista. Onda je prihvatio Hrista. I evo ga. Prvi je ušao u Carstvo nebesko. Ono što želim da vam naglasim u ovom videu jeste ta moć negativnog razmišljanja, jeste moć iluzije. Iluzije koju ste vi proglasili za istinu i onda je služite. Služite i mislite da ste duboko uzdignutog čela, a u stvari ste na kolenima. Na kolenima pred tom laži. A laž je da ste vi, ne znam, po nečemu posebni. I da, ne znam, iz nekog razloga vi ste pravilo vjeri i obraz krotosti. I to je jednostavno prelest u našim hrišćanskim, da kažem, okvirima. Ali ovako u svetovnim okvirima to je jedan strašan pad koji kaže, ima jedna poslovica, kaže, ako hoćeš da budeš mučenica, kaže, udaj se za svetitelja. Razumete, to je jedan diktator, jedan samopravedni profil čoveka koji ne deli ljubav niti razumevanje. I onda je to svakako kameno vrato. Dakle, najbolje bi bilo, verujte mi, ako bi isključili svoj televizor i više ga nikad ne bi upalili. Jer to je kutija koja je stvorena da vas indoktrinira strahom, da vas kontroliše strahom, da strahom omogućava da ste vi stalno na kolenima i da ste zahvalni jer klečite. Kaže, može gore. Dragi moji, Hristos je upravo ta, ne revolucija, nego revolucija koja je donela radosnu vest da je čovjek stvoren da korača, da je čovjek stvoren po obrazu Božijem, po liku Božijem, a da mu je podobije zadato. A da podobije ne može da zadobije ukoliko neko korača stameno, ukoliko nema Hrista uz sebe. Jer Hristos je rekao, ja sam put, istina i život. Moć negativnog razmišljanja jeste ona iluzija koja nas je ubedila da je Bog neki kosmički sudija i da su neke nebitne stvari njemu izuzetno bitne i da on kaže, gledam te i kažnjavam te i gore ćeš u paklu celu večnost, ali čuj, ja te volim. Ja te volim. Je li to moguće? Pa razmislite ponovo, uselite Boga u svoj život i budite hrabri da kažete, ako nikom drugom, ono, barem samom sebi, da li je to moguće. I ako nije moguće, onda prestanite da se zavaravate. Zahvalite Bogu srcem, proslavite ga radošću, podelite ga ličnim svedočenjem, ali ne svedočenjem mraka, nego radosti.
Na tu radost smo pozvani, na tu radost smo obavezni, zato što je Gospod i spas naš Isus Hristos dao svoj život, da bi tu radost imali mi. Mi u večnost. A večnost počinje onog trenutka kada vi budete dovoljno hrabri da shvatite da je Hristos saputnik u vašem životu. Bog vas blagoslovio.